I Boban Đorđević sa vama i ljudi danas igramo Bravl Stars. Ljudi, danas sam ušao i dobio sam novog Bravlera. Juče sam otvorio kutiju i dobio sam Karma. Izradovao sam se i sad imam 14 Bravlera. 2 super rare, 4 rare, skoro svi, trebam još dva ova, kako se zove oni, Trophy Crow od Raidel i jedan Epic, jedan Legendary. Ovdje sam s jednog mog druga koji se zove Alexa i on nažalost ne može da priča sa mnom, ali dogovorili smo se da ga ja njega pozdravim i evo, veliki pozdrav za Aleksa Ublakovića i eto, možemo da započnemo da odigramo jedan došao dan. Samo da izađem da mu ja napišem. Ako hoće, hoćeš li došao dan? Ajde. Geology rocks. Yeah. Don't have to lose my rock. Yeah, boy, Alex. Ah, hold on. He's a drama. I'm gonna have to. Listen, I'm gonna have to. He. The dog. Njegova faca će da bude Mystery of History. Iako mi je on Power 1, on mi je sad najbolji brawler, briga me za sve. Beži, Alexa, beži! Nemoj to da kupiš! Kupi, ajde, kupi! Uzmi, beži odatle! To mesto je mesto zločina. On neka sljedeću rundu uzme kar. Gotov si, Alexa, ja ih kucam. Ne, nisam uspeo. Beži, Alexa. Beži. Ti si smotan. I umotan. Dođem do 1600 trova i gledaj sad. Izgubio sam. Stanim, sad ću odlozem rosa, one kozme karla. A? Što mi je ozelo? Uzmi karla. On mene čuje, izgleda kroz telefon kad mu ja kažem nešto. Evo ga. Ja bolje sam s Rosom neko sa Karlom, nisam Karla veće dobio. A on ga je dobio još kad. Kad je izašao možda 3 dana posle to. On sad ima i Bibi. Ja nemam ništa. On ima sve Epic Brawlere. Eto, pošaljite mu request. Zapratite ga. Aleksa, ovo. Pošaljite mu. Ako gledaš ovaj video, zaprati. To su moji fanovi, samo da znaš. Ne. Uvijek će me. To, glupi fan. Ne. Boulderi. Gotovi smo, Alexa. Beži od njega, nemoj da ga napadaš. To je bilo dobro. Stani tu. Už bun se sakriju, travu! Ne mrde se zato. Naravno, hoćete i on. Da, i ona. Jedna sekunda će ti ostane. Ja ću sad njegovom napadnem. Vrti se dva. Mrži sam te. Dođi. To ću ubijem. Na Rosu su smanjili da joj manje traju ovaj štit.
Bravo, bravo. Hvala na puć što si napravio. Ovo je pemušta kluk. Ne pemušta. Opa. To bi ljubio. Opet sam ljubio. On je moja sreća koju ja ljubim. Imam sreću da pobedim partiju. Sad ćemo da vidimo da li je to i ovo puta. Gubi, gubi ga. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, baci. To. Još tri prima. Ne, siva je ova glupa. Ne, nećemo da imamo sreću ove partije. Neko je drugi ubi. Imaće na šalje prije. Reši! Koliko je easy smo rešili ovu partiju. Mislim da sam se upravo ubrati još. Moram da ga vidim. Vratio sam. Evo i pozdravi za mog druga, koji se zove Miljan. On je sa mnom ide u odeljenje. Pozdravi za njega. Piše mi o Aleksa. Napisat ću mu upravo snimam. Opa. Snimam, pa ti vidi. Ako želiš poz. Napisao mi je o Aleksa. I zapratite njega. Šta mi napisao? Miljan KTZ. Naravno. Zapratite ga u igrici. Igraćemo bonti. Piše nešto. Ja ću da budem redi. Ne. Kog ja dosta? Ok, on mi napisao, snimaj se YouTube. A šta ja dozem kad ja ne mogu dozem? Kad ja nemam nju. Samoća sam. Svi nju imaju, ja je nemam. Brigamo, oni nemaju leđi Bravlera. Ne, neću, neću s Leon, hoću. Hoću s Ross. Miljane, promeni Bravlera. Okej, ajde. Kad si toliko zatero, ajde, ja ću dozem. Kale sere. Red. Ah, boške. Ovo video će da bude pun pozdrava. Ako još neki moj drug dođe da igra sa mnom. Ja ne znam dobro s njim da igram. I kako da ga, kako da ga ubijem? Gotovo, gol. Gol. A odmah smo započeli partiju. Ko je promenjeno? Ja sam izgledali smo da igramo bauti. Pomerite se odavljeno. Pa šta mogu? To smo se gdje potera. O, ima loptu, ja ne mogu da vidim sad. Naravno. Ne, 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 otimo, ne, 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 ne. Ubio sam ga to. Drž loptu. Dođi. Dođi, bo. Brini se, neću to ubijem. Samo ću te ranim pa da te zakrivim. Da mu... Beži tamo, fokano. Ko je promenio bounty? Hoću ja bounty da igram. Sada sam znao ulazio Leona. Leona mi je najbrže, bro. Bounty. E, tako. Mene oni čuju šta im ja kažem. I za, za bounty on mi je slab. Koji mi je najjači? Bull mi je najjači. Hoće bull. Opet Milja nešto piše. Da. Ajde. Ajde, redite se. Ajde, uzmite redi više. Ajde, kliknite ready. Ah. Da ću ja da vidim šta Miljan ima od Bravlera. Izaći ću onda iz ready. Neću da budem ready, bre.
Ajde te! Ovi su ljudi previše smotani. I to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako je, postavite like, subscribe-ujte se na kanal. I ljudi, pozdrav!